Mi smo juče imali informaciju da su ljudi okupljeni oko klanice dole naše, mislim, nije naša, da, nego Pirotska, i da tu policija bude. Ljudi su otišli popodne na poslu Tigar, zovu, kažu gde se nešto dešava. Međutim, šta se dešavalo? To su bili ljudi kojima je stoka bila natovarena, Mali Ivanovac i Veliki Ivanovac, i čekali su da stigne kamion sa svinjama da se mere. I onda je... To se juče desilo. I dobro, izmere svinju, Petar Petrović, lupam, evo, 50 kilograma. Piše, klanica piše otkupnu listu, oni dostavljaju taj bilet koji plaćaju, narod i to negoduje, kaj i to mora da platimo. A i to plaćaju? Pa mora u veterinarsku se plati. Mora da plati bilet da ode da se sačini otkupni list u mesa. Ne znate koliko plaćaju? Pa ima cena zvaništa, mislim da je istaknuto. Da sad ne nagađam, ali ima zvanična cena. Šta je čovjek rekao iz Birilovac, kome je uzeta svinja? Kaže, što se tiče klanice Pirot, koliko sutra mi je odmah uplaćeno. Koliko sutra je odmah uplaćeno. Znači, to kaže što jeste. Znači, klanica je plaćala. Klanica je izvršila svoju obavezu, što je napisala otkupnu listu, je platila. Da. I pretpostavljam, ne da pretpostavljam. A ova razlika? Razlika, kaže, nigde nije upisana. Kaže, ovi troje što su bili iz države, niko nije, državne ustanove, da li je veterinarska, ne znam sad da ne ulazim u to, niko, kaže, meni nije uzeo ni tekući račun, ni ličnu kartu, ni nikakav zvanični zapisnik, da mi se nadoknadi, kaže, ta razlika u ceni koja je obećana. Da, i onda se pojavio Krupac, odnosno vaš stav oko... Vi ste jednu terali, a istarali ste još jednu. Pa, pazite, gledajte oko. Vi ste zabranili da se gore skladira kod vas, ali tu temu oko skladiranja ću da ostavim za malo kasnije. Od tada se nešto menja i u obeležavanju i uzimanju svinja. Šta se promenilo? Pa promenilo se to da smo mi zaustavili ukupavanje svinje kod nas. To je jedno, to ostavljam. Ali ovo sa svinjama, ulazak, obeležavanje, sad kažu jedne obeležavaju, druge ne obeležavaju. Šta je to? Objasnite mi to. Pa evo, sad je to, isto smo to čuli zvanično na zbor. Su ljudi bili iz Malog Ivanovca, pa je lično... E da, to je sad tamo kod njih. Domaćin kome su oduzeli krmaču i ostali su prasići stari dve nedelje. I on pita, čovjek domaćin, zdravo je, normalno će da pita, šta ja da radim s ovi prasići? Jer to su prasići koji treba da sisaju. Ali kod ovoga što sam bio u izvoru, uzeli su moji prasići? Pa, oni su uzeli prasići i te su prasići ukopali kod nas. Onda imali su lokaciju za ukopavanje, a sad nemaju. Dobro, i šta je rekao ovaj iz Malog Ivanovca? On je pitao, šta da radim sa ovi prasići ako ginu? Da se, kaže, prvo su joj rekli da se hrani sa nekim mlečnim koncentratom, a ako neko ugine, da se stavi... Dobro, to je onda bila promjena taktike. Ovde su uzimali sve, sad prasiće ove male... Ne uzimaju. Ta svinja je otišla na klanje. Ona, znači, ispunjavala uslov za klanje. Majka otišla, a djeca ostala. Da, da, ona je otišla za klanje. Dobro, da, da, da. Da, zdrava za upotrebu, otišla je... Ok, a djeca? A djeca čekaju eutanaziju. Nekih sad, dok se ne odredi lokacija. A kažu da su nekim ostavili da ih čuvaju. Jesu i rekli su ako se nešto dešava u njima, ako se pojavi nešto, da se odmah obaveštava. Mislim da bi svaki to normalan čovjek odredio. Znači nisu te prasiće uzimali. To je promjena taktike neka bila. Pa trenutna promjena. I šta sad dalje tu oko toga me interesuje? Gde su oni sad, gde rade i na koji način rade? Oni su sad trenutno, mislim da su tu na Mali Ivanovac, Veliko Selo, ono što su obeležili da kolju koje, mislim da ne eutaniziraju, da ne uspavljuju sad, pošto mislim da lokacije još nemaju. E, pa evo tu informaciju, ja sam vam juče rekao, imam nezvaničnu informaciju, da dok se ne odredi lokacija, da eutanaziranje se zaustavlja. Da, to sam ja znao. Jeste čuli ti? Ne, da sam čuo, ja sam bio na sastanak u ponedeljak na štab i onda su lepo pitali inspektorku da li može da se stane sa eutanazijom. Ona rekla da može, dok se ne odredi nova lokacija.